naša škola ima status nacionalnog značaja i interesa. Šta to konkretno znači? Pa to konkretno znači da bi država trebala posebno da se bavi organizacijom nastave, prosto da tu bude za neke naše različitosti i potrebe, da prepozna ako nam je mentorska nastava potrebna, da nam je dozvoli, tako da prosto postoje za nas neki izuzeci u odnosu na organizaciju nastave u drugim školama, da razume naše potrebe, da učestvujemo na više od 10 međunarodnih takmičenja u toku godine, da ako nam nešto doprime treba, to nije bilo planirano na početku godine, kako obično većina državnih institucija nabavlja razne stvari koje su je potrebne, izađe nam u susret da nam takve stvari dozvoli. Kad imamo prosto te neke nestandardne zahteve, da nekako država stane uz nas, da to prepozna i da nam pomogne da dođemo do rešenja koji imamo konkretan problem ili da neki naš zahtev reši kad je on razuman i realan i državi je objašnjeno šta zapravo želimo. A matematička gimnazija dobija taj status kako? Kako ga je dobila? U smislu, što mora da ispunjava da bi dobila status? Pa, oba statusa mislim da je dobila, da je sagledano da smo mi prosto, pre svega, pravi ambasadori Srbije. Naši učenici 54 godine su osvojili preko 500 medalja na najprestižnijim takmičenjima na svetu. Time oni predstavljaju ne samo matematičku gimnaziju, nego i svoju zemlju. Naši bivši učenici su naučnici koji rade širom sveta u najprestižnijim institucijama i u Srbiji. Prosto, znači i taj deo u naučnom svetlu oni nas svugde predstavljaju kao zemlju, malu zemlju s Balkana koja zapravo ima izuzetne pojedince. Drugo, u stvari zapravo treće u ovoj priči, je da naši bivši učenici su veoma uspešni ljudi koji žive u Srbiji. U Srbiji imaju razne firme koje značajno napređuju uopšte privredu u Srbiji, tako da država smatra da su to sve njeni interesi. Obrazovanje da bude na što višem nivou, da postoje mladi ljudi koji se bave naukom u Srbiji i u svetu, da te naše bivše učenike treba motivisati da se vrate u Srbiju i pomognu Srbiji da bude uopšte bolje mesto za život i da zapravo firme koje dobro posluju u Srbiji, a vlasnici su i zaposleni naši bivši učenici, unapređuju uopšte razvoj Srbije kao jedne, da kažem, zemlje koja ima ideju da bude vodeća zemlja na Balkanu, tako da... Da, shvatim.